Zoki, di je Zoki? Boki, Boki, Zoki, Zoki. Jebote, ja jedno, ti drugo, ja jedno, ti drugo. Jebote, živote. Možeš li ti da živiš? Kad ja. Ovaj priča sam sa sobom, ovo nema nije. Ajmo Boki do rehaba, odi. Aj, nemoj zajebavati, aj da sjednemo. Šta radiš ti? Kako rekla daj, mi je rekla. Dobar izbor daj, napravi da za vođu, daj. Ne budi papčina. Znaš kako će danas Filipe dan da bude? Pogledaj ti ovo sunce. Ja znam šta je. Ej, vidi, gledaj. Ne, ozbiljno ti govorim, Majo. Napravit ćeš dramu ozbiljno. Napravit ćeš ozbiljno sranje ako me budeš nastavila uhoditi i maltretirati. Pa nije ja dobro. Ti najozbiljnije kažem. Popusti me, nisam...